Gospodine Kesićevo, pre par dana vratili ste se iz Mađarske, vaše, da kažemo, tradicionalne baze. Gde ste bili, šta ste radili i uopšte kako je bilo? Pa 23. septembra, tačnije rečeno u subotu, sam išao za noć Kanjižu u Mađarsku. To je jedan lep gradić na Balatonu, to je tamo prema hrvatskoj granici, kod Fest Norberta. To je Kime Shotokan karate klub. Tamo smo držali Samulovac Goran i ja seminar. Samulovac mi je mnogo pomogao, bio mi asistent. Uglavnom treninzi su bili u subotu u 13 časova, znači sat i po vremena jedan trening, posle toga od 15 do 3 do 4 i 15 je bio drugi trening i to je bilo sve. Radili smo bunkaj tehnike, kate, radili smo tehnike, kumite, onda smo radili sa malom decom, sa prslucima, to će se vidjeti ako se vidi na slikama, sa prslucima, sa malom dečicom su radili borbe. To su stvari bez udaraca, bez kontakta, samo lepe na grudi, na kimonu, lopticu. Tako da je to uglavnom bilo, lepo su nas dočekali, tako da smo se dogovorili. To je drugi karate klub, ne onaj što sam išao kod njih, kod Bereš Janoša, nego ovo je Fest Norbert. Tako da smo se dogovorili sa njima da ćemo osnovati jednu karate organizaciju, oni hoće. E sad, u stvari 18. novembra me zovu u Bekešćabi da tamo držim seminar, Gregor Laslo. Tako da ćemo se tamo izdogovarati, ponovo ide sa mnom Samulovac Goran, kažem stvarno mnogo mi je pomogao u treninzima, on je mlađi, pun energije, snage, tako da mi je pomogao mnogo. Pretpostavljam da ste zadovoljni kako je sve proteklo u Mađarskoj. Vi ste dosta dugo godina tamo, već neki 30 godina, možda i više odlazite više, tamo. Više. I dosta ste cenjeni tamo. Da. Pa, dobro je bilo, sad ja ne mogu da kažem da sam zadovoljan, u stvari treba da kažu oni da li su zadovoljni. Pa kažu da su zadovoljni, da do duše Fest Norbert je rekao svaki majstor drži treninge drugačije. Drugačije drži treninge, tako da smo mi radili ono što smo radili, kažem sve je bilo obuhvaćeno, tako da smo se posle fotografisali, lepo su nas dočekali, tako da to je to. E sad, trebao se da idem u Temišvar oktobra meseca, ali međutim, Alić Bogdan, trener tamo Daišo karate kluba u Rumuniji, u Temišvaru, je otišao za Japan i sad malo su se istrošili i tako dalje i tako dalje, tako da čekam da se vrati iz Japana, možda su se i vratili, nisam u toku, pa onda ćemo se dogovoriti tu. Kažem, novembra meseca idem u Bekešćabu, tamo da držim seminar, a decembra meseca idem u Rešice, u Rumuniju. Još par rečenica što se tiče rada ovde u Zrenjaninu, kako tu teku treninzi u karate klubu Zrenjanin? U karate klubu Zrenjanin držim treninge veteranima, sad sam dobio tri termina, ponedeljak, sreda i petak od 21 čas. To Lukić i ja delimo salu, tako da imam njih petoro, šestoro, ja sam zadovoljan, šarinu ne uzimam. Ja sam zadovoljan, prezadovoljan, ti mi trenizi koriste da bi se pripremao za međunarodne karate seminare i zadovoljan sam.